și ne părăți. Vid, moșe, macar himne. To je uvek isto. Moș! Zdravo! Ja sam Jelena. Ovo je moj razred. Mnogo volim da idem u školu. Meni je škola najvažnija sporedna stvar na svetu. Ovo su naši nastavnici. Svi su baš dobri, ali i mnogo radoznali. Stalno nas nešto pitaju. Te Pitagorina teorema, te jotovanje, te fotosinteza. Ja uopšte ne znam kako su oni završili fakultet kad toliko malo znaju, pa nas moraju da pitaju. Inače, naša razredna je mnogo lepa. Moj tata se stalno raspituje kad je čas otvorenih vrata i kad biće roditeljski sastanak. A ovo su moji drugari. Ja sam Nikola. Kad sam krenuo u školu, škola mi je druga kuća, a razredna mi je druga mama, pa i ja sam drugi čovjek. Moje ime je Katarina. Crna mačka mi je jutro sprešla put. Tata će se sigurno vratiti sa studijskog putovanja. Zovem se Danilo. Nikola i ja volimo i ovo, ali ne znamo koga ona voli. To mi je jednačina sa dve nepoznate. Ja sam Sanja i jako mi se spava. Ako se pojutru dan pozna, danas ću prespavati prva dva časa. Nastavnik mi je rekao da kad zevam stavim šaku na usta. Ne znam zašto, ja mogu da zevam i bez šake. Ja sam Petra, imam sestru koji znači me. Mene je mama dva put rodila. Ne popravljam i sam optimista, ja sam Teodora. U dnevniku mi se sve zacrvenelo. Ma samo nek je na radost, odre brigu na veselje. Kaži, Katarina. Nastavnice, večeras posle škole imam mnogo obaveza. Moram na internetu da pročitam poruke, napišem novi status i postavim fotografije sa letovanja. A ako stignem, uradit ću i domaći iz matematike. A ti, Nikola? Ne znam, moj tata je doma. On u školi može da popravi sve. Osim mojih ocena, oni su nepopravljivi. Prošle godine napisao na zadatku, nastavnica mi je uputila da prepisujem. Posle toga sam marljivo učio. I? Sada prepisujem mnogo bolje. Kažete da... Razredna, kada me nastavnik matematike izvede pred tablo, ja se nalazim u kaznenom prostoru. E, sad imam i ja nešto da vam kažem. Kao što znate, naša škola slavi dan škole, a ovo odeljenje je dobilo zadatak da osmisli pozorišnu predstavu. Ima li neko neku ideju? Mi! Zar baš niko nema ništa da predloži? Gde vam je mašta? Meni ništa ne pada na pamet. Pa